darling, imam li vremena za još jedan jogurt? E, da, draga, naravno, samo požuri, inače ćeš zakasniti. Berta! Molim! Berta! Donesite još jedan jogurt za gospođicu Žanetu. I još krastavaca da ih umače u jogurt. Ne, krastavaca još ima. Aha. Uvek je loše volje. Ma nije, draga, zašto bi bila loše volje? Trebalo bi otpustiti Darwin. Ne, draga, zašto? Pa imam utisak da me ne voli. Ma voli, ti se mu je uvek iznenađena sa time što jedeš i to je sve. Ajde, moja draga. Ne, ne, hvala, ne. Ajde, Darwin, znaš, znam jednu drugu koju ću mi pomoći. Su mnogo je bolje od Berte, onako fina, mila, umirna. Da, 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 da. Ajde, ajde, ajde. Koliko je sati, Darling? 24 minuta. Uf, dobre, Darling. Znaš, dragi, vreme leti kada sam sa tobom. Draga, to je jako lepo čuti. A jesi li dobar kada nisam ovdje? Pa naravno, draga, kako ti je to pitanje uopšte? Mnogo, mnogo dobar. Mnogo, mnogo dobar. Evo belog mesa za gospođicu. Da, Berta. Hvala, Berti. I je li sada sve u redu? Da. Hvala Bogu. Vidiš da zaista nije mnogo ljubazna. Ma ljubazna je, draga, ali tužna je zato što odlaziš i to je sve. Da, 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 da. Koliko je sati, dragi? Pa draga, još četvrt sata. Moram požuriti sa oblačenjem, inače ću zakasniti. Draga, to se ne sme nikako desiti. Ma bilo bi užasno, dragi. Zaista užasno. Nego, draga! Da? Kad se ono beše vraćaš? Pa ovako, Darling, stižem u New Yorku u 17:08 minuta, možda dodam do San Francisco, ali dragi, samo tamo i nazad. Dobro, pa kada smo mi to opet zajedno? Pa, znaš koliko, Darling, vraćam se u ponedeljak, pa idem ponovo tek tamo u sredu uveče. Dobro, kažeš ponedeljak, u koliko sati? Pa kao da biš na ponedeljkom, Darling, u pola sedam. Pola sedam, dobro. Ali, zašto zapisuješ? Pa da ne pobrkam. Da ne pobrkaš? Da ne pogrešim, da rasporedim svoje poslove i da budem slobodan kad dođeš. Draga, znaš da ćeš ipak zakasniti. Ti me teraš. Ma ne teram te, draga, ali vreme leti kada smo zajedno, a i avioni lete, ajde letiš i ti, draga, lete, lete avioni. Evo kafe. Hvala, Berta. Berti, hoćete li mi čuvati gospodina dok sam odsutna? Kako da ne, razume se. Ali gospodinu nije potrebna moja briga, gospodin je već dovoljno odrastao. Da, Berta, hvala. Svi muškarci su velika deca. Tako velike dece kao što je gospodin, sigurno nema mnogo. Gospodin je od one najređe vrste, da. Da, Berta, hvala, sad me ostavite na miru. Gospođica pita je, jel te odgovaram? Ja gospodina procenjujem po njegovoj pravoj vrednosti. Da, da, Berta, hvala. Vidiš, Darling, koliko te obožava. Ako je do obožavanja, obožavam. Ja prosto živim da bih obožavala gospodina. Ali ako se zaljubite u svog gazdu, postaću ljubomorna, znate. Veoma ljubomorna. To mam posao. Srećom! Koliko je sati, Darling? Draga, imaš još... Moram da se obučem, dragi. Da, draga. Jel Amerikanka odlazi? Da, dakle? Pa dakle, kao i obično, čekam vaše naređenje, gospodin ima svoj raspored, a jelovnik se mijenja prema gospodinovom rasporedu, tako da... Dobro, Berta, čekajte da vidimo. U pola jedan stiže gospođica Žaklina. Žaklina? Ali, gospodine, znate, ja se zaista bojim da nešto ne pogrešim. Ja se prosto divim kako se vi u svemu ovome snalazite. Ja da sam na vašem mjestu... Berta, nemojte gubiti vremena objašnjavajući mi stalno jedno te isto. Pa znam da nije lako ovdje služiti. Eh, ako me gospodin razume, onda je sve u redu. Dakle, šta da spremim? Napravite šta god hoćete. Šta mislite, gospodine, da napravim na brzinu jedan Chateaubriand? Ne, ma kakav Chateaubriand, pa to smo jeli pre neko večer, vidite ovdje. Imate pravo, gospodica Žaklina je bila ovdje pre nedelju dana. Napravite onda biftek. Biftek? Pa što ne kažete tako? A šta ću za večeru? Može teleće pečenje. Može, odlična sa ideja. Sa crnim lukom? Ne, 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 ne. Sa belim lukom? Ne, ne, ne. Bez luka! Psst! Ali, gospodine, pa vi to volite! Berta, samo polako, zbunjujete me. Dakle, večeras ovdje nije Žaklina, nego Žudit, u 10 sati. A, tako dakle, pa što ne kažete, tako. Onda za večeras, kiseo kupus sa 8 pari kobasica. Darling! Tako, ja, da. Da, Darling, ti se dopadam, dragi? Da, draga, čak i previše, ali vreme je. Samo da namažem nokte, dragi. Nokte, nokte! Draga, ali polećeš u 11. Pa da, dragi, sad je tek 5 minuta do 10. E, tačno, 5 minuta do 10, ali ako bude bio zakrčen saobraćaj, draga, ja da sam na tvome mestu, laka, ne bih ništa rizikovao. Samo mala laka, dragi, znaš, mnogo sam srećna, bit ću premeštena na novu mašinu. Opa! Da, da,
Na super Boeing, ima neverovatna moć uzletanja, ali savršene brzine, dan. Znaš, bit ću mnogo češće se tobom, dragi. Da, da, da. Samo mali prst! Ne, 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 nemamo vreme za mali prst. Draga, reci mi, molim te, te promene, neće biti tako brze. Hoće, hoće, da, ali vrlo brzo. Da, divno, draga, ali ipak požuri da ne zakasniš, draga. Pravo kaže gospodin, to je dobar savjet, jel tako, gospodine? Nego šta, Berta? Savjet bezbednosti. Savjet bezbednosti, ne, tako je. Da. Ma, obojš ti zlatni. Obožavam vas. Više tebe nego nju. Vidite, Berta, ko je. Dobro večer, gospodice, tražim mog prijatelja Bernarda. Evo, odmah ću ga odvesti. Traži ga Robert Kasten, molim vas. U redu. Gospodine, neki gospodin Kesten vas traži. Kesten, Kesten. Pa Kesten, pa to je moj drug iz škole, Berta, uvedite ga, Berta, uvedite ga. Uđite, gospodine Kesten, gospodin vas očekuje. Kasten, gospodica, piše se kao Kesten. Evo ga, gde si, Robert? Mangupčinos. Berta, Mangupčinos. Vidi ga, još znaš što je folove. Kako se mi se prolepšao. I ti, vidi ga, ništa se nisi promenio. Koliko ima da se nismo videli? Ima jedno... Četiri... Pet godina. Četiri godine. Bernarde, Mangupčino, jedna, pa da tebi nešto ne smetam ovde, a? Nema, zašto? Bernarde. Da, draga, dozvoli da ti predstavim svog prijatelja Roberta Kastena. Drago mi je, gospodine Kesten. Molim. Ništa. Roberte, dozvoli da ti predstavim mladu, uspešnu i veoma šarmantnu gospođicu, Žanetu Hawkins, Amerikanka po rođenju, stjuardesa po zanimanju i to u kompaniji Val, kao što vidiš. Bravo, gospođice, čestitam, bravo. Hvala, hvala, nego darling, da. Zaboravi si da kažeš svom prijatelju ono glavno. Ono glavno. Bernarde! Da sam vaša verenica, darling. A da, da, ovo je moja verenica. Pa čestitam, gospodjice, svaka, Bernarde, svaka ti čast, imaš ukusa. Da. Ova je predivna. Baš je divna. Ja. A ja vam, gospodine, mogu reći da vaš prijatelj Bernard apsolutno savršen. Da. Baš mi je drago za vas dvoje. Imate li vi verenicu, gospodine? Imam, nemam, ja sam siroma, znate, dolazim iz provincije, iz Eksa. Da, da, razume se. Na jugu ima tako lepih devojaka, vi... Ima, ima i momaka, ima, ali eto, ja nisam našao onu pravu, nego sada sam premešten ovde poslovno, znate, pa se nadam da ću upoznati neku Parižanku. Da, da, da. Ja vama smetam. Ne, ne smetaš uopšte, prijatelju. Ne, ne, ja vama smetam. Ma ne smetaš, budi naš gost. Ma smetam. Ama, ne smetaš, što ti kažem. Sedite, gospodin, ostalom, ja moram da imam. Ma nemojte, molim vas, pa sedite, gospodin. Stvarno moram da imam. Ne, pa nemojte da vas ja jurim, sedite, kad vas lepo molim. Gospodine, stvarno moram da imam. Mora da ide, mora da ide. Mora, ona leti. Aha, kosmonaut. Ne, ne, stjuardesa. To sam mi kazao. Ne, ne, stjuardesa. U avionu, stjuardesa. Dear putnik, we flying on the 1500 meter on nadmorske visine. If you are setting turbulation, you get your pedobran and put the mask. Gospodice, pa vi stvarno letite? Pa moram, gospodine. A koliko dugo vi ostajete u Parizu? Zauvek. Ja sam premešten ovamo. A znači, sigurno ćemo se ponovo sresti. Biće mi čast, gospodice. Da, srećete se, draga. Ipak kreni. Ja ovo samo još poljubim, draga, pa znaš koliko te obožavam. Da. Da, draga. Interesantna je li je ponekad i dosadna, da. A, tu si, draga, da. Doviđenja, doviđenja. Bye, bye. Letimo, draga, letimo. Te žene, šta ćeš? Da. Njihove stvari. Bern, kako se ja razumem u žene, ovo je jedna divna devojka. Da, da. Kad bi našao sebi jednu takvu, bio bih vrlo zadovoljan. Da, zaista je predivna, nego... Koliko ima da se nismo vidjeli, pa šta je tebe dovelo? Ej, nešto za piće? Neću ništa, hvala. Ja? Šta je tebe dovelo ovamo, prijatelju? Ma ne pitaj. Iii, kakav pogled imaš na Pariz. Pa ceo grad se vidi kao na glavi. Da, da, imam najlepši stan u celome Parizu. Najlepši pogled. Napred gleda najfajnije. Ja, vidi ga kakav si šepetan. Dođi, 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 dođi. Samo polako, vidi ga. A vidi mi hokej još uvek igraš. Da, igram. Samo polako. Jao, razbih nogu. Samo malo, evo sad ćemo da stavimo led. Ti tvoj hokej, pa dok nemoj da se sekljaš. Stvarno si šeprtlja. Šta ti je? Isto ono kao kad si u školi pao sa terase, vidi ga. Vidi ga, op, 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 kao novo, dobro, ništa. Nemoj da se dereš kao da te kolju, samo polako. Evo ga vidi, nego šta ima novo kod tebe, čoveče, koliko ima da se nismo videli? Šta ima? Evo ga, kao novo. Aaaa, si lud! Dobro, samo polako. Rekao si mi ti se javim kad dođem u Pariz. Dobro, pa? Pa javim ti se, došao sam u Pariz. Dobro, i?
Pa tražim stan. Tražiš stan? Da. Pa to ti je bar ovdje lako, prijatelju moj. Pa nije, ja baš hoću po svaku cenu da nađem pravi pravcati stan. Stan ću, nešto kao tvoje. Razumem ja tebe, ali šta će ti pravi pravcati stan? Samo polako, samo polako, polako. Dođi ovdje, samo polako. Evo ga, samo polako. Pa, pa. Tako je. Ženim se. Ženiš se, ma nemoj! Ma šta je s tobom? Biće sve u redu. Znači, bit će svadbe. Da. Imaš i vernicu, verovatno. Berta! To je osveživač, sprej za ranu! Izvinite. Dođi ovamo. Ovdje kao na polju lavande, dođi na ovu stranu. Samo polako. Jo, jo. Dobro. Kažeš, ženiš se. Aha. Znači, veren si. Jesam, ne, nisam, mislim. Znači ću već verenicu. Kako nisi? Što se ženiš, bre, čoveče, pa još si u punoj formi. Pa i ti si u punoj formi, pa se i ti ženiš. Ja? Nikada. Molim? Ne. Zašto? Kako ne? Pa ovo što je bila malo prava Amerikanka. Ova? Da, tvoja verenica. To da, to da, mi smo vereni, da, da, da. Pa ako ste vereni, znači da ćeš da je oženiš. Nikada. Molim? Nego, ovako, dobro, postaćemo o meni. Reci mi, zašto si ti rešio da se ženiš? Pa eto, kad ta čovjek mora da se da sredi sebe, da se udomi, kako da kažem, da sredi kuću. Da, i eto, ja sam se nekako pomirio s time i rešio sam se ženiti. Prijatelju moj, ako si već rešio da se ženiš, onda radi kao što ja to radim. Kako to misliš? Pa nekoliko puta, pa to si bog bogova. Stalno menjaš, živiš komotno, jedna žena, druga žena, treća žena. Ma san snova, idealno, veruj mi. A ne, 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 dragi moj, to zvuči vrlo opasno. Nije opasno, zato što nije reč o ženama, nego o verenicama. A imaš sve prednosti oženjenog čoveka. I kao što rekao, stalno menjaš. Evo, na primjer, ja imam tri verenice. Tri? Tri, da, to je pravi broj. Da je manje, bilo bi monotono. Da je više, bilo bi zamorno i tako. Čovječe, pa to vodi pravu propast. Nikada, prijatelju moj. Zato što postoji red letenja. Molim. Red letenja! Razumeš? Ne razumem. One su stjuardese. U tome je glavni štos. Prvo, sve su devojke kao puške izabrane na konkursu, zato što biram između onih koje su već prošle super selekciju, a? Nije loše šta kažeš, a? Da, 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 zvuči dosta zanimljivo. Kada bi samo probao, pa ne bi ti više na pamet pala ženitba do kraja života, u to te ja uveravam. A, ne, ne, ne. Ja, to sve zvuči lepo u teoriji, znaš, ja bih volio da vidim kako je to u praksi. Prijatelju moj, ako hoćeš da vidiš kako to izgleda u praksi, ostani kod mene nedjelju dana kao kod svoje kuće i vidjet ćeš maestra na delu. Žaneta! Uzet će za tačno 20 minuta, a za to vreme Žaklina će aterirati. Žaklina? Žaklina, da. Prava lutkica, mali biser. Ona je iz Air France, pa vidjet ćeš je, dopošće ti se, bit će tu na ručku. To zvuči vrlo knap. E, pa danas je zaista knap, ali samo zato što je subota, inače ja imam svoj raspored. Dva dana Žaneta, dva dana Žaklina, dva dana Judit. Judit je moja nemica. Pravi sultanum? Tačno, gledaj. Judit dolazi direktno iz Štokholma. Za to vreme, Žaklina koja je ovdje samo u prolazu, bit će već u Njujorku ili San Francisku. A Judit, verovatno ovdje kod mene, i tako. Mi nismo sami. Pa znam, tu je Berta. Ne, tu je neki muškarac. A, domar, domar, on dođe tako tu nešto popravlja, da, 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 da. Dobro, nego, reci mi, gdje ih nalaziš? Gdje ih nalazim? Imam jednog prijatelja koji ima prodavnicu suvenira na aerodromu i tako, on me ih s vremena na vreme preporuči, ali mogu da ga pozovem zbog tebe ako to budeš želeo. A ne, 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 ja ipak nisam tako kao ti, znaš, ja se ne snalazim tako dobro. Aha, dobro, dobro, dobro. Da, da ti pitam nešto. Da? Šta bi se desilo recimo kada bi se tvoj red letenja poremetio? To sam htio da ti kažem, da. To se ne može desiti zato što su sve ove linije strogo utvrđene kao i red letenja. Da, da, da. Hoće li gospodin ručati sa mnom? O, Berta, da, gospodin će ručati sa mnom, da. Ovdje? Da, ovdje, doselit će se ovdje, Berta. U koju sobu? U koju god on bude želeo. A gdje to? Gdje god on bude želeo. Molim vas, kaput, gdje su ti koferi? U hotelu. Idi po njih. Dobro, dobro, a u koliko sati žele gospoda ručak? Pa čim stigne gospođica Žaklina? Pa ja ne znam kada će to biti. A zašto je to toliko važno? Pa vrlo je važno, da bih znala zbog mesa. Reći ću vam kasnije, Berta. Nadam se.
Ja ručam u dva. Zaboravila sam. Mi ručamo u tri. Bilo je u sandučitu jedno pismo za gospicu Žanetu. Dajte mi to pismo. Nadam se da je gospica Žaklina imala vetar u leđe, jer sam ja već stavila meso da se peče. Ta služavka, šta je bilo? Ima gadnu narav, a? Ma nema gadnu narav, nego moraš joj priznati da joj nije lako da se snađe u kuhinji sa tolikim promenama. Tačno, pravo si. Nego da ti pitam, šta bi se desilo kada bi dve stjuardese u isto vreme doletele ovde u Pariz i htjela da preoće kod tebe? Prijatelju moj, to se nikako ne može desiti zato što bih ja sa jednom već otišao i recimo provodio divno vreme u Saint-Germainu. Dobro, a ova druga što aterira? Ona druga bi me čekala ovde. A zanima ključ? Da, svaka ima svoj ključ. U tome je glavni štos. Ja bih sa jednom provodio noć u Saint-Germainu, druga bi me čekala ovde, a treća bi već uveliko letela. A onda bih ja ujutru ovu prvu odvezo direktno na aerodrom i vratio se kod ove druge koje me čeka ovde, a treća bi, kao što rekoh, već uveliko letela. Zar nije genijalno? Da, zvuči genijalno, samo... Pa te njihovog što ih ne voliš. Ko ih ne voli? Ja, prijatelju moj. Pa ja ih toliko volim da, evo recimo, kada jednoj treba da kupim poklon, ja odmah kupim tri. Ma ne želim ni jednu jedinu paru. Nisi me ubedio, znaš, jesi ipak za klasičnu svadbu. Gosti, piće ta stašta, poklon, kraj. Ne, grešiš, prijatelju moj, develo grešiš. Gospodine, sobe spremno. Sve je spremno? Da. Ništa nismo zaboravili? Ništa. Sve je na svome mestu? Da, sve. Hvala, Berta. Ona dolazi za tačno 5 minuta. Šeri! Kako vreda lepo! Da. Šeri! O, mon šeri! Mon šeri! Znaš, dragi, da je malo trebalo da ne stignem? Draga, posle ćeš mi sve ispričati. Prvo, dozvoli da ti predstavim svog prijatelja, Roberta Castena. Iz Exa, milo mi je. A vi ste... Ozleđen. Vi ste prvi Berno prijatelj? Koji je ozleđen? Kog sam upoznala, znate, on je vrlo sam, često je osamljen. Ali meni je zaista vrlo milo što sam vas ovdje zatekla. I meni je vrlo, vrlo milo što ste me zatekli. Da. Šeri, da? Daj nešto da popijem, poslužuj svog prijatelja. Naravno, draga, evo dolaz. Mrtva sam umorna, za malo da ostanem u kanalu. Ja, zašto? Meteo služba najavila je luju, ali to je bio uragan. Mi smo prikovani za zemlju. Da. Ma šta kažeš, draga? Umirilo se tek nad Lamanšom, a onda me najzad dočitalo sunce. Živeli. Nego, jesi li... Da? Robote, je li vam band rekao da ćemo se uskoro ovenčiti? Da! Jeste, da, to draga. Mi je, da. Čak sam i dodao da si božanstvena i nisam pogrešio uopšte. I sad ste razočarani? Ne, ja sam božanstven. Odnosno, vi ste božanstveni. Odnosno, bio je preskroman. To nije lepo od tebe, dragi. Draga, ništa mu ne veruj, pa šali se na moj račun. Šeri, pozovi svog prijatelja da ruča sa nama. Naravno, draga, pa to sam već učinio. Odlično, Berta! Jeli ti, a? Ždrakaš malo, dekolte ovako. Ja bih da idem, ja sam na tom. Sedi malo, sedi. Idem po stvari. A, idi, da, idi. A-a, gde ste vi krenuli? Ja po stvari. Sedite, ručit ćete sa nama, ostanite, tek ste stigli. Da. Jeli Berta spremila ručak? A, da, sad ću to proverim, da, mislim pravi da ga spremam. Pravit ćete u kada nisam ovdje ujeta. Ui. Šeri! Ručak je spreman! Odlično, vodiš kuću kao prava domaćica. Draga, ne preteruj. A sad idem ja da operem ruke, pa ćemo ručati, pošto u tri letim za Kairom. Da, divno, draga. Da li si čuo? Počinju da lete super karavele. Oh. One su mnogo brže, vidjet ćemo se češće. Da, draga, samo ne zaboravi da mi daš svoj novi red letenja, draga. Naravno, dragi! Super! Za lek. Da. Nego, Ben, ja prosto ne mogu da se odlučim koja od ove dve je lepša i bolja. A ne možeš da se odlučiš, a? Ne možeš, a? A ne. Obe su zauzete, ali znaš? Dobro, samo sam rekao. Nema da... Telefon. Halo? Da, ko je to? Da, Bernard, da? Štokholm? Štokholm? Gospodine! Da, Berta, sačekajte, molim vas. Ti si draga, da? Umesto u 10, dolaziš u 11. Gospodine! Dobro, Berta, sačekajte, molim vas, minut. Da, draga, vidimo se, da. Gospodine! Baš dobro, Berta, što ste došli. Ja? Da, otpada kiso kupus sa kobasicama. U redu, zar je nemačku kvar? A, tako nešto. Pa i samo ja sam kupus već kupila, kako sada to? Dobro, Berta, u redu je. Gospodine, ja sam htjela nešto da vam kažem, ali sad sam zaboravila. A, setit ćete se, Berta, setit ćete se, idite u kuhinju, da. Je li to zvonio telefon?
Da, zvonio je telefon, da. Da, nije neko mene tražio. A tebe ne, zašto bi tebe neko tražio? Pa, znaš, Ber, moguće su promene. U redu letanja za vremenske prilike. Reci mi te promene, neće biti tako brze. Hoće, umjesto u tri polećemo u četiri. E, baš fino. Ali zašto kažeš, e, baš fino? Pa, kažem, baš fino, jer fino ćemo provesti čitav jedan sat zajedno duže. Pa ko je onda zvao? Nije valjda neka žena? Bože, gospodjice, šta vam pada na pamet? Bože, draga, pa šta ti pada na pamet? Pa kakve sve to misli imaš u toj lepoj maloj glavici? Pa ti znaš koliko te ja volim. Stvarno? Da. Dobro, onda mi reci. Reci šta? Ko je zvao? Pa zvao je... Zvao je Greška. Žorž. Greška. Žorž, Greška. Greška. Žorž, Greška. Žorž, Greška. Prijatelj. Učitelj, Žorž. Ko je zvao? Greška! A šta je onda ovo? Greška! Ovo pismo adresirano je na Žanetu Hawkins. Pa, draga, kako ja mogu da znam ko je Žaneta Hawkins? Jesam ja možda Žaneta Hawkins? Ne. Jel Robert? Ne. Ja sam sve vreme ovdje sedeo i pričao sam sa Robertom. Razgovarali smo o Parizu, o lavandi, o lavandi smo pričali. O, dobar dan, gospodine. Kako ste? Recite mi šta je ovo? Pa, pismo. To znam, vidim, ali ovo pismo. Za mis Žanetu Hawkins, da li je poznajete? Prvi put čujem. Oprostite, ja sam se zbunila. Pa to pismo, da, baš to pismo je... Domar je baš jučer rekao da nije pismo za nas, nego je za nekog drugi zgrade. Evo, odmah ću ga odneti Domaru. Eto ga, sve se rešilo, draga. Ruče ti na stolu. Da, hvala. Ja, kako je lepo, vaš porodični život, hoću i ja tako. Divno. Zaista, pa i vi mi, Robert, je trebalo da uradite isto što i moj Ben. Isto što i Ben, da. Da se berite i oba ćete se zaželiti. Evo, baš sada sam se odlučio u ovom trenutku da radim to isto što i on. Da. Pa imamo samo malo vremena, brzo, idemo da ručamo. Idemo ručak, brzo, evo, ručak. Evo, idemo. Hajde, krećemo. Idemo. Za dlaku. Šta za dlaku? Pa vidiš da moj sistem radi, pa podvala je upalila. Da, vidim. Dobro, ajde, drugi put ćemo to. Idemo na ručak, ajde. Bern, mnogo mi se dopada ova francuska uniforma, dopada. Tako je, ulala! Ulala! Učino, stara, znam ja. Kakve gužva u hotelu i jedva sam uzeo svoje stvari. E, danas su svi iz unutra što se navalili u hotel, kao da je posljednji dan. Pa moguće da je baš zbog toga gužva što su svi iz unutrašnjosti navalili ovamo. Može biti. Jel te? Da. A nadam se da nećete dugo ostati kod nas. Ju, vi ste vrlo ljubazni, gospođice. Ovdje je strašno živjeti. Stvarno strašno, pa stalno neko dolazi, odlazi. I stalno te neke promjene, ma prosto strašno. Da. Ja zaboravila sam. Švaba je sleteo. Dobro. Švaba. Pa? Pa sleteo. Švaba! Sleteo! Gospice Žudita. Kada? Pa upravo je telefonirala i kazala da dolazi ranije. Ali, sačekajte malo, pa šta ćemo sada da radimo? Gospodine. Pa sad ćemo da radimo. Neka, hvala. Da, samo Nemica mi je saopštila da će ovdje ostati 3 dana i da će napraviti veliki surprise gospodinu. Meni? Ne. Gospodinu. Dobro, pa kom gospodinu? Mom gospodinu. Ulala, vi imate gospodina? Ama čoveče, mom gazdi. Beki, dobro. Samo, znate kako, možda će biti gužva u vazdušnim prostorima. Da. Znate, ona Amerikanka, onaj gringo. Dobro, znam, upoznao sam je, da? Da, lepo. Ona dolazi u ponedeljak. Pa dobro, 3 dana, sad je subota, ima vreme da ste pripremi.
Da. Žaklina odletela? Jeste. Vi možete da se smestite u ono tamo sobu, a ne, to je soba gospodina i njegovih žena. Možete u ono tamo? Dobro. Ja bih... A možete i kod mene? Ne, hvala, ja bih ipak tamo. Tamo je kupatilo. Onda ću tamo. U redu. Samo odnesite svoje stvari jer ovde smetaju. Smetaju? Hvala, doviđenja. Doviđenja. Rekoh doviđenja. Doviđenja, gospodine. Rekoh doviđenja. Doviđenja, gospodine. Seljačina. Došao ovde iz unutrašnjosti i već se pravi važan. Liebling, Liebling! O, gospođice Judita, vi ste stigli? Da, Berta, ushićena sam da znate koliko sam srećena. Da, to se vidi, primećeno. Zar Bernard nije ovde? A, ne, nije, znate, moraju da izađe poslovno ovde. Aha, dobro. Ali, samo što nije stigao, sad će on, brzo će da. Jo, to sigurno. Pa, normalno da jeste, pošto očekuje vaš dolazak. Šta mislite, da li je zadovoljen? Ma, prezadovoljen je. On vaš dolazak očekuje, onako kako bih rekla, sa nestrpljenjem. Šta mislite, da li me voli koliko ja njega? Ma kako da vas ne voli, voli vas, samo ja ne znam da li je to onoliko koliko gospođa voli gospodine, da mogu da kažem da li je to onoliko koliko gospodin voli gospođa. Ali vi znate da i ja njega obožavam. E, kad je tako i gospodin vas obožava. Da li znate da mogu ostati 3 dana, zar nije divno? Da, to je divno. Ali će Bernard biti srećan? On će da bude najsrećniji, znate, kada vi niste tu, on je, kako bih rekla, ne mogu da nađe pravo. Možda izbačen iz koloseka? Tačno tako, izbačen iz koloseka. Ali, šta to znači izbačen iz koloseka? Kada letim na visini od 19 ili 20 hiljada stopa, brzinom od 900 km na sat i kada nemam šta da radim, ponekad odem u zadnji deo aviona gde stoji prtljag, gledam kroz prozor, zvezde i mesec koji se sreću nasred neba i tada pomislim da ih i moj Bernard gleda. Da je to kao da se gledamo preko kometa i meteora. Vi ne verujete u to? A, kako da ne, ja verujem. Ja mnogo verujem, znate, ja sam mnogo suverna, ja verujem u gledanje šolje, verujem u horoskop, treće oko. Hoćete da vam balje možda? Nalazim da je to ludo romantično. Da, to je mnogo ludo, to je naprosto neverovatno ludo, to je neverovatno ludo romantično. Znači, vi ste Julija, a on je... Robin Hood. Toliko ga volim, svaki put kad dolazim svega više volim. I svaki put kad odlazim, osjećam kako mi se srce cepa. Ju, naopako. Ali kada se vratim, kada sam opet ovde, preporodim se, vaskrsnem, lebedim u vazduh. Vi ste ovi letačica, stewardesa. Dakle, vi ste vrlo strastvena osoba. Imate pravo, zaboravila sam da kupim cigarete. Da li biste otišli da kupite za mene? Odmah, gospođice, evo, samo da uzmem. Treba vam novac? A, ne, to malo posla imam, ja mislim. U redu sam, hvala, sleću se ovde dok ne dođete, luda sam od sreće. I ja sam luda. Ali! Izvinite, molim vas! Ne, gospodice, molim vas, slobodno nastavite! Gospodine, molim vas, izvinite! Molim vas, insistiram, nastavite! Gospodine, što vi radite u moje kući? U vašoj kući? Vi ste u kući mog prijatelja Bernarda. Pa dobro, kod Bernarda, kod mene to je isto. A, ne, nije isto. Znate, ja sam njegov veliki prijatelj, Robert Kasten. Milo mi je. I meni. A vi ste... Jao! Pa vi ste sigurno... Judita! Bernard vam je pričao o meni. Čuj, pričao o vama. On je zaklepao vama. Judita ovo, Judita ono, ja. Ushićena sam, ali kako to da ste ovde bez njega? Pa vrlo prosto, ne mora da izađe. Zar poslom? Da, i rekao mi je da ga se čekam baš ovde, znate. Ja sam se malo čas neplanirano doselio kod njega. Odnosno, doselio kod vas. Znate, ja sam iz provincije, iz Eksa. Nije moguće. Da. Ali to je neverovatno. Zašto? Koji moja majka živi u Eksu. Koja ste ulici stanovali u Eksu? U Železničkoj 27. To je nečuveno. Bankoštrase. Bungenštrase? Bankoštrase. Bankoštrase. Aha, štrase znači ulica. Železnička stanica. Da. Da, moja majka stanuje u Friedenštrase. Jao, Friedenštrase! Jeste. Ne znam. Čujte, Friedenštrase je odmah pored Bankoštrase. Ne pomaže. Ama čekaj. Ali kad vam lepo kažem, ne znam. Pa ipak to je jedna od glavnih ulica u Eksu. Friedenštrase, ulica Mira, kao i u Parizu. Ne snalazim se. Dobro, najzad. Veliki spomenik! Jao, veliki spomenik! Od velikih spomenika ima onaj u centru posvećen Vornargu. Fofnergu. Vornargu, filozofu, gospodice, pa molim vas. Pa ja, moja porodica od davnina živi u Eksu. I vi sad meni tu 2 zeca, 3 zeca, farma. Vi se šalite. Ja se šalim.
Ja se što, gospodjice, tamo sam rođen ja, moj otac, moj deda, moj pradeda, moj čukundeda, moj askođer, pa sve do Kurajbera, svi tamo rođeni i svi smo tamo odrasli i živeli. Pa ja sam celu Provansu pokrstario uzduži popreko i vi sad mene učite o mom rodnom kraju. Provansu? Pa da, okolinu Eksa. Ali ja vam govorim o Eksu La Chapelle, o Aachenu. A ja vam o Eksu u Provansi, nesporazum. Baš mi je žao. Da, i meni je vrlo žao, gospice. Bili biste divna sugrađanka. Vi ste vrlo ljubazni. Dozvolite, samo sam iskren. Možete me zvati Judita, jer ste Bernardov prijatelj. E, u tom slučaju vi ne možete zvati Robert. Dobro, zvaću vas Robert. Oduševljena sam što Bernard ima prijatelja u kući, bit će manje sam. Da, da, dok ste vi odsutni. Da, ali nećete mu reći da sam vas poljubila, zar ne? Ne, taj poljubac je bio samo greška. Tačno, greška, ali ipak poljubac. Ne bih žela da Bernard ikada... Gospodjice, molim vas, čak i da nije bila greška, opet mu ne bih ništa rekao. Huknite. Oh. Hula, la, oh. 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 Prst. Žao mi je moja žena. Vi ste vrlo zlatni. Da, da, gospodjice! Znate, ja sam taj poljubac, nažalost, već zaboravio. Vi ste pravi džentlmen. Da, ali moje ćutanje, moje diskrecije, da tako kažem, zaslužuje jednu malu naknadu. Malu naknadu? Pa još jedan poljubac, recimo, ovaj prvi mi je baš prijao. Zato što ga niste očekivao. Tačno, nisam ga očekivao, nisam mogao da budem spreman, nisam mogao da se primim, da vam pokažem, ali kada bismo to ponovili? Da ponovim? Najm, savjet bi me grizla celog života. Ali, gospođice, pa prvi poljubac, recimo, da zaboravimo, to se nije desio. Ovaj drugi poljubac bi onda bio poljubac dobrodošlice, the kiss of the welcome. Vi, Francuzi, ste užasni. A vi, Nemci, ste prava praca tako. Gospođice, vi ste jedna mala nemačka smokvica. Ali ja pripadam Bernardu. Čuj, Bernardu, pa smo mi u Americi. Vi i ja bi se sada ljubili u najveći bez ikakvih zadnjih misli, znate, jer ipak, za razliku od vas, Nemaca, Amerikanci znaju šta rade. Nemci su također velika nacija. Da, da, čuo sam. I mi se razumemo o te stvari. Gospođice, vi ste ogromna nacija! Ja možem da nemački pasoš, molim vas. Najm, a sad idem u svoju sobu da sačekam Bernarda. Pa sačekajte, za me ostavite samog. Da, inače ćete pokušati da me ubedite kako američke verenice ljube 25 puta ustav najbolje prijatelje svojih verenika. A vi ste Bernardov prijatelj, šarmantni ste, zanimljivi. Dakle, moram da se čuvam. Ali sačekajte! Osim toga, ja volim Bernarda, doviđenja. Ali gospođe, smokvice! Doviđenja! Ali smokvice, sačekajte! Doći ćeš biti šaka. Jo, smokvica. Dobro, cigarete. Aaaa, strane cigarete! Strane cigarete! Strane... Dobro, cigarete i šta s njima? Cigarete za švabicu! I... A, za švabicu! U redu, ja ću ju odneti, ja pomislih, igramo pa to mimu. Znate, to je ono, imate strani film, domaći film, dve reči, jedna reč, i tako podgađate u beskonačnost. Pa možemo da se igramo. Kasnije. Da. Gospođice, kao što rekao, ja ću odneti cigarete, malo pre sam ju poznatu na hodniku. Čini mi se da je gospodin ostvario poznanstvo, ako se ne varam. Čuj, poznanstvo! Samo smo razgovarali, osnovno šta vas to briga. Pričali smo o životu i o svemiru. Stvarno? Da. O svemiru? Da. Jao, zanimljivo. Gospodjice, ja sam ubeđen da vi imate nekih poslova tamo. O, ne, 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 taman posla. Pa ja nemam baš ništa šta drugo da radim. Onda imate u kuhinji. A ne, ne, ručak je spremljen. A jeste oprali zube? Da. Idite ponovo ih operite ili pogledajte ručak na izgori. Molim vas, ostavite me. Gospodin želi da ja odem. Dakle, šta čekate? Limon! Ništa, gospodine. O, smokvice, o, renarija. Ko je? Ja sam Robert. Odmaram se, ostavite me na miru. Doneo sam cigarete koje je kupila gospođica Berta. Oh, dobro, uđite. Hvala. Gospođice, ovo su divne cigarete, američke cigarete, uvozne. Ne, ne počnite opet. Ajde ga vas lepo, molim. Treba da se stidite. Ajde ga vas, au! Evo nas opet! I ja sam tu! Vidim divno! Kao što vidite, premeštena sam na super karavelu, počinjem tek sutra! Da, bravo! Zato smo se vratili! Da! Zar vam nije milo što nas ponovo vidite? Oh, kako ne, prosto gorim od sreće! Da! Moći ćemo da provedemo celo veče zajedno, a ja celu noć sa mojim dragim Vernom, zar ne? Da, baš sam joj predložio kako bi bilo divno da provedemo jednu noć u Saint-Germainu. U Saint-Germain? Da. To je prava stvar, to je prava stvar. Idite u Saint-Germain, vodi u Saint-Germain, u
uživajte u Saint-Germainu. Da, da. Ali zašto Saint-Germain? E, draga moja, Saint-Germain ili bilo kuda promena uvek dobro dođe, zar ne? Ali kod kuće je tako lepo. Ali, gospodice, kod kuće jeste lepo, ali u Saint-Germain. Izađete u prirodu, mirišete cveće, pravite neki herbarijum, skupljate salvete, volite se prosto. Zar da vas ostavimo samog već prvi dan? Oh, ostavite me! Ostavite me i odlazite vi! O, ja ću se sam u samoći snaći već nekako. Da, da, idemo! Idemo odmah, ali odmah nakon večere. A, ne! Ne! Gospođice! Jao, gospođice! Gospođice! Šta je bilo, gospođici? Kažite a! A! Ne zemajte te, mi ne zemlju šta neko! Kažite a! A! O! Gospodice, kako ste bledi! Ja? Kao Bože me prosti, Drakula! Sačekajte, pobrojni svinku! Ne! Sačekajte! Sačekajte, ne mrdajte! Sjetite ove da zbolje pogledam. Ne, ipak mi se samo učinilo zbog loše rasvete, gospodice. Izgledate divno, fenomenalno, le fantastic! Hvala, baš ste zlatni! Da, nemate predstavu. Dragi moj Roberte, pa vi kao da ne znate da žena prevečer da treba da se pobrine o svom izgledu? Žena! Žena, ali ne vi. Vi niste žena. Vi ste le fantastic! Vi ste super žena! Vi ste ulala! Jednom reču, vi ste fantastiš! Gle, ovo su već opasne izjave! Tako je, stari, malo si se uzbudio, smiri se! Da, uzbudio sam se, jer pokušavam sve vreme te nateram da odvedeš svoju ženu, odnosno verenicu, u Saint-Germain, da tamo prenoćite. A ja hoću da provedem noć ovde! I šta ti je sad na pamet pao Saint-Germain? Ti koji mrziš prirodu! E, tako je, draga, ja mrzim prirodu! O, ti koji mrziš prirodu! U prirodu! Moraš otići odmah! Odmah, draga, idemo u prirodu, zato što se ukazala dobra prilika. A prilika se ne sme propustiti! Ne sme se propustiti, draga, i zato idemo u taj Saint-Germain! Na kraju ću pomisliti da bi vam smetalo ako ostanem ovde! Na, što vam sam pada na pamet? Bi nam smetalo, Bože, draga! Dobro, onda idem da se našpinkam. Tako je. Kuda ćete? Pa ne, vi ste rođeni našpinkani, vam ne treba špinkani, ne treba vam puder, vi prirodno ga imate u izobi. Ama pusti je kad hoće! Neću! Sašta? Neću sad. Pa eto, si zaboravio? Gospodice, on je meni kazao pre nego što je otišao. Dragi moj Roberte, ti kao moj najbolji prijatelj možeš spavati u mojoj sobi tamo, jer te ona podsjeća na tvoj rodni eks i ima najbolji pogled na Pariz. Moram? Ja? Za našu sobu? Ja to rekao! Da se... Zar ja lažem? Ja lažem! Roberte, draga, da ti objasnim, ne kažem da lažeš, ja sam to možda i rekao, ali zato što se ja toga uopšte ne sjećam. A i da sam rekao, ja sam to verovatno rekao zato što sam tada bio sam, ali sada pošto se moja žaklina vratila, ja sam se vratio, zato vrati nam sobu! E, neću! Eto, da! A ste vi ljubazni! E, jesam, gospodice, baš sam ljubazan, jer mnogo je prosto, kako da vam objasnim. Ja sam malo počeo da se raspakujem, znate, tek sam jednu torbu raspakovao i ne bih voleo da vi tamo ulazite i da dodirujete, gledate li možda, mirišete moje intimno donje rublje. Dobro, pošto već prelazite na takav ton, pa ti zaista imaš neobične prijatelje, idem da popijem piće. Ali draga, pa nisam Dobro, jesi li ti normalan? Šta te je skopalo? Ja? Da. Ti normalan! Zaboravio za Žuditu, a? Žudita? Žudita dolazi tek u 11 sati. Ne, ti si definitivno zaboravio. Malo prije telefonirala telefonom da dolazi u 11 sati. A onda je ti istim telefonom telefonirala da dolazi ranije. Tačnije, ona je već ovde tamo u sobi, čekate. Ovde? Jeste. Pa dobro, dobro, šta ćemo sada da radimo, prijatelju? Ovde, ona došla i Žaklina, oni će se naći, a mi imamo red. Pa dobro, prijatelju, pa moramo sad nešto da preduzmemo. Šta ćemo da radimo? Ti misliš me o to da mi prećutiš? Mogao si da mi kažeš, lepo si mogao da mi kažeš. Dobro, desi! Evo! Mogao si da mi kažeš da je stigla? Da ti kažem? Da! A kada da ti kažem? Kako da ti kažem? Penjim ovde pola sata da je odvedeš tamo u Saint-Germain. Ne! Ti si zapeo da ručaš tu pa tu! Znaš šta? Stvarno si kreten! Molim! Ja kreten! Ti! E baš ti hvala! Naklon do zemlje, baš ti hvala! Doviđenja! Ne, dobro, prijatelj. Nije dobro! Nisi kreten! Nije dobro, izgovorio si već. Ja sam kreten, ja sam odlazim. Dobro, prijatelje, pa šta ćemo sada da radimo? Da radimo! Da radimo! Da. Ne, da radiš sama! Ja? Ja lepo odlazim, a ti se, dragi moj, snalazi u svom sultanumu! Čekaj, stani, ne ostavljaj me, pa ne budi peder! Molim! Sad si mi peder, jel? Prvo sam bio kreden, a sad sam još i peder! Nisi. E, hvala ti! Sada odlazim s Bogom! Nisi, prijatelju, pa nisi peder, izvini, prijatelju!
Šta si rekao? Izvini. To ozbiljno misliš? Najozbiljnije. Izvini mi se opet. Izvini opet. I za pedera. Izvini i za pedera. Onda ostajem. Ostaješ ja, prijatelj. Ma šta mi se pesteš kod džigrica? Sedić! Ostaješ. Da vidimo šta ćemo sada, moramo da napravimo plan. Nema plana! Pa kako nema plana? Pa nema, dragi, ovo je neplanirano, razumeš? Dakle, ovo sada je improvizacija na zlatu temu. Znači, improvizujemo. Da, jer sve što je neplanirano, ne može se isplanirati, razumeš? Jer nismo planirali. Pa šta, dobro. Dakle, ti ćeš sada sa svojom Žaklinom otići u Saint-Germain. Dobro. Ja ostajem sa Žulitom ovdje. Dobro. Vi tamo u Saint-Germainu idete negdje u prirodu, pravite nekom herbarijum, cveće, mirise. Pariska ruža. Dobro. Ja ovdje ostajem, Žulit, govorim, nisam te uopšte video. Nema ti me. Ti nisi dolazio. Nema me, otišao. Nešto, čovjek kao da je u zemlju probao. Uzo, tako sam nestao. I ne, dobro, tako. Dobro. A ti tamo kad završi s njom to večeru, idete u sobu. Dobro. I tamo neka perođi. Dobro. I ujutru. Prvim avionom ona treba da odleti! Odleti, bravo! Ajde ponovi. Dobro, prijatelju, znači ja sad idem sa Žaklinom u Saint-Germain. Žudit ostaje ovdje. Baš tako. Ja sa Žaklinom prebačim u Saint-Germainu, ja ti Žudit i kažeš da sam ja otišao, ujutro ja vozim na aerodrom i ona leti! Odlično, prijatelju moj. Odlično je. Prijatelju, ovo impozantan plan. Impozantan plan. Ne, ovo je svakako. Šta ti kažeš? Ovo plan, prijatelju! Pa ovo je divno. Svaka čast, evo, to je strategija, nad strategija. Jedan moj ljubim, ti si stigao! Oooo, draga, stigao sam! Da, draga. Presrećena sam. Da, i ja, ali mora da idem. Nije valjda. Moram, draga, poslovi. Onda ja idem s tobom. A, ne može, draga. Ne možete vi sa njim. Ne može. A što sam meša u to? Da. A vi ste se upoznali? Jesmo. Znači da. Ne mogu da pođem s tobom? Ne, draga, čekaju me na poslu. Ah, ti poslovi jednom rečju, da. A vi nas ostavite nasamo. Molim. Ja? Da, idete u svoju sobu. Ja u svoju sobu, draga, pa on nama uopšte ne smeta. Smeta. Ma ne smeta, on je naš prijatelj, pa on može ostati ovde. Ne može. Ali draga, zašto? Neka zato on ostane. Ja da ne možeš. A ja idem. On ostaje, ja idem. Da. O, gospodin se vratio. Da, Berta, kao što vidite, vratio sam se. I gospođica Žudita vam je priredila iznenađenje, zar ne? Da. Stigla je ranije. Da, baš ste pametna, Berta. Hoćete li večerati, gospodine? Ne, Berta, ja moram da idem, čekaju me na poslovnoj večeri, a večera će gospodin Robert sa gospođicom Žuditom. Zar bez tebe? Pa draga, pa moram da idem, čekaju me, znaš kako je to. Hoćeš jedan mali agorto, dragi? Može, draga, samo neka bude brzo. Ali zašto brzo? Zato što, draga, moram da žurim, draga. Redo, dragi. Odlično, draga, ideš tamo. Nešto sam propustio. A, ne, gospodine, pariska ruža. Da, dobro. Sad. A bila sam u pravu. Trebalo mi je dobro modera. Gospođica, vi ste još tu? Da, Berti, letim tek sutra. Tek sutra? Gospodine! Da? Gospođica je takođe ovde. Takođe, Berta, vidite? Takođe? Šta znači takođe? Šta znači da... Takođe, to znači... ja sam htjela reći, da, sa gospodinom i s drugim gospodinom. Da, Bern! Da? Daj Berti da popije nešto, vič kako je pobledala. A, Berta, dajte mi to malo. Gospodine! A izgleda kao da će udariti kap. Šlag. Evo, Berta, piće, okrepite se malo, molim vas. Okrepite se. A sada, draga, idemo u Saint-Germain! Saint-Germain! U Saint-Germain! Saint-Germain! Da. Je li vam bolje? Pozno, gospice, znate, zamor, a bit će sve u redu, sve će da budu sam. Radije bih ostala ovde, dragi, već sam ti to rekla. A šta ima za večeru? Gospodinice, hoće da večera? Neće! Idemo na večeru! Idemo! Ja idem, ti ideš, on ide, ona ide, ono ide. Mi idemo, vi idete, on ide, svi idemo. Svi idemo! Šta ste reći, šta ima za večeru? I se okupu sa francuskim kolbasicama. Jak! Kakav izbor. Pa šta ja tu mogu, gospodice? Mislim, gospodin, tako odredio, gospodin. Berta, hvala, Berta, hvala. Da li si ti to tražio? Ja jesam. Ne, nisam, ja to tražio, to je Robert. Ja, Robert, ja sam to jelo. Kiselo. Da, oni on su je. Sve to tražili. Da, dobro, Berta, hvala. Sad baš nema ništa drugo. Nažalost, nema, oni su nam sve to tražili. Dobro, Berta, hvala, popite malo, Berta, popite. Ovaj, draga, da ti kažem, ja sam znao da imamo za večeru taj kiseo kupus sa tim kobasicama i baš zato sam navaljivo da te vodim na večeru, draga. A sada idemo, draga. Ali ja sam mislila da treba da se nađeš sa nekim ljudima. Da, treba, ali naći ću se sutra, sad idem sa tobom. Dobro, ali vraćamo se odmah posle večera. Tako je, odmah, verovatno sutra. Hoćete i vi sa nama? Neće. Ja, ne, ja, upravo mi iskreno neodloživo. Da. U redu. A ne! Moja tašna.
zemlje, Nataša, moji živci! Smiri se! Smiri se! Stegni se! Zumeš? Moraš biti hladan. Sve u redu? Tiho! Boli ga glava! Koga, mene? Ha, ha, kako me boli glava! Ja, ja ću dati Bayern. Ja... Ne, ne, ne treba, ne treba! Ne, ja Bayern! Gospodice, Bayern je fudbalski klub iz Nemačke. Gospodice, a što vi radite ovde? Došla sam da vam kažem da će se sada kupati. Bravo! Draga, kupaš se! Izlazim, izlazim! Idete kupate! Idemo, idemo, draga! Na kupanjac, na kupanjac! Dragi! Ja ne mogu više! Dragi! Kraljim! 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 Oluja u prirodi, pa ruski orkestar, pa to se ne sme propustiti. Idemo, draga kralji, kakaljim, kakaljim, kama ja odlazim, kakaljim, kakaljim, odlazim. Odlazi, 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 nemoj da se vraćaš ni po koju cenu. Ma ne vraćam se uopšte. Spavaš u Saint-Germainu. Ja tačno da sam normalan, ovde bih poludeo. Verujem. Odlazim, kakaljim. Kako je toplo? Draga, pusti malo hladne vode, kakaljim. Izlazim, draga, izlazim, kakaljim, izlazim. Kakaljin, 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 izlazim, kakaljin, kakaljin. Telefon! Telefon zvoni! Alo? Da? Uuu, gospodica Žaneta Kovinski! Poruka? Kako poruka? Da pišem? Evo sad. Dobro, izgledajte gospodice. Halo, halo, da ne čujem vas, halo. Ja vam izvinite, gospodice, samo vi nastavite. Dobro, Oluja, vraćate se u Pariz u 22 časa. Jel to sve? I poljubac Žaneta. Vredu. Doviđenja, gospodice, čekamo vas u 22 časa. Jeste li čuli, gospodine? Jesam, bolje da nisam. Treba će nam snage. Da. Ništa, samo kažem da se ta vaša hrana mnogo teško vari, znate. Osimo će mi pozliti, krv mi juri u glavu, a vama? Ne. Zato što bi sada bilo najpametnije. Šta to? Da izađemo zajedno. Ni u snu. Ali gospodinice, pa nemojte da se, to je mali predlog, mala šala. Mali predlog, nemoj da se ljutite. Ne. Moj savjet vam je da popijete dok je još vruće. Hvala, Berta. Inače ću da... Berta! Molim, gospodice. Kada je gospodin rekao da će se vratiti? Malo pre izišao, pre. Ne pitam vas, pitam Bertu. Dakle... Pa, gospodice, ne znam ni ja puno više od gospodina, mislim. Stavio, dve reči, jedna reč. Čudam je. Bertu, da sam gledala. Prsta! Jao, gospodice, pa znate kako to je bilo iznenada, znate, bilo je... Neplanirano, nepredviđeno! A sve što je nepredviđeno ne može se predvideti, jer da se može predvideti, dakle, ne bi se zvalo nepredviđeno, tako. Bilo bi predviđeno, ne? Baš tako, sve što je nepredviđeno je ne može se predvideti. Hvala, Berta, doviđenja. Nema na čemu, gospodine. Kako bi bio srećen da nismo jeli ovaj kupus? Jeli? A zbog čega? Što sam večerao sa vama. Molim vas, ne trudite se. A daj, pa nasmešite se malo. Vi ste vrlo ozbiljni za jednu... Hteli ste da kažete za jednu Nemicu, zar ne? Molim vas, nemojte da izvrćete moje misli. Ne znam da li ih izvrćem, ali vidim da su niske, vi ste bezobrazni. Ali! Nema ali, to je skandalozno, pod krovom mog verenika. Ali, gospodice,
Vi se meni dopadate. Vi se meni ne dopadate, lako noć. Ali sačekajte, molim vas, imam jedan mali predlog. Mali predlog. Vi i ja, ja i vi, izađemo da se, recimo, provozamo negde i idemo u negdje u prirodu, mirišemo cveće, pravimo neki herbarijum. Kako vam je to ideja? Le romantik. Baš tako izgledate, pocrvenjali ste kao rak. A ne, to od piće, znate, zbog toga hoću da izađemo. Ja vas ne sprečavam. Ali, gospodice, molim vas, budite zlatni pa mi učinite. Ja sam vrlo zlatna. Budite još zlatni pa mi učinite. Nećete mi se odvarati? Obećam vam, kudem se časna reč. Dobro, onda samo jedna mala vožnja. Mala vožnica. Jo, su mokrice. Ostavite me na miru! Pali ste! Lepa je samo vaša časna reč. Nije bilo namjerno, uzbudio sam se. Ne, dosta više. I kada budemo sami napolju u vašim kolima, vi ćete navaliti na mene i neću moći da izađem. Ali ja i nemam kola! Zvaćemo taksi! Bićemo sami i na zadnjem sedištu njegovog auta, a on će voziti. Idemo u prirodu. Hajde, vas lepo molim. Ali ne bude se takvi su mokrice. Ništa više, gotovo, ni reći više. Ali kada se lepo molim, hajde da izađemo. Ne! Nemoj da se ljutite, pa ne priliči vam, utiče na lepotu. I nije baš zadovoljna. Jeste, samo se pretvara. Pa to jeste, a čula sam da će izaći. Da, hoće. Sa vama? Neće sa mnom. To je odlično. Ima neka neodložna posla. A zašto? Ne znam, Berta, morat ćete nju da pitate. Mukica. Da. Jadni moj gospodine. Da. Onda na vama da dočekate Amerikanku. Da, znate, ja nikada od opasnosti nisam bežao. Uvijek sam opasnosti gledao pravo u oči. Dobro veče. Dobro veče, gospođice Žaneta. Dobro veče, Bernice. Kako je lepo vratiti se kući. Šta vam se dogodilo, gospođice? Pa znate, Berto, ovo vreme je trebalo da budem u svom krevetu u Njujorku, ali je kompanija letenja najavila oluju i evo me ovde. A zar Bernard nije kod kuća? Izašao je pre minut i po dva, eventualno tri, ne više od 4 minuta. Da, poslovno je morao da izađe. Da, nadam se da neće dugo. Ma ne, neće, nema šansi. Da, neće više od... ja? Dragi gospodine, kako se provodite od jutros kada sam vas napustila? Kao na pustom ostrvu, ko uhvati patku, ima gratis vožnju. Da. Znate, ovdje je savršeno, mirav život, bez iznenađenja, zar ne? Fenomenalno. Ma i bila. Premorena sam, moram da se odmorim. Kuda ćete? Da se odmorim, da? Pa ne, darling, odmarajte tamo. Zašto tamo? Jer je to mesto za odmaranje zbog podzemnih voda. Ja? Da. Zašto? Bernd vam nije kazao. Ne. E, on je meni rekao, Robert, ti si moj najbolji prijatelj i ja ti moram ustupiti svoju sobu da bi se ti u njoj lijepo odmorio od puta, jer ona te podsjeća na tvoj rodni eks i tu imaš najbolji pogled na Pariz. I ja sam se uselio. Da, to je tačno. Da. Lepo, sada se prebacite u sobu preko puta jer ja sam ponovo ovdje. O, nemoguće. Nemoguće. Mi moramo da sačekamo da se gospodin Bernard vrati. Gospodin Bernard je tako odredio, mislim. To je ne čuje. Ko za pomede u kući, muškarac ili žena? Muž! A ne, u Americi žena komodo je muževi se pokoravaju bez diskusije. Bez diskusije? Bez diskusije. Jao, darling! Ali vi ste forgetovali. Mi sada nismo in America. Mi smo sada Le Paris. A ovde muž komanduje. Romansa? Pa grešite, dragi gospodine, ali dozvolite mi da večeram, pa ću vas ubediti da niste u pravu. Draga, stojim na raspolaganju. I'm still standing. Da. Berta! Postavite ovde. Berta! Postavite u kuhinju. Da, bolje u kuhinji. U toj maloj kuhinji. Pa da, u toj maloj kuhinji. Tako je slatko kad jedete, nemate pojma. Prosto uživancija. Ovo jeste nemogući. Da, doviđenja. Evo, spremna sam. Smoknice! Čekajmo. Berta, poštava mi, Bože, Berta! Sad čekajte, idem ja sa vama. Izlazim sama, jasno? Ne možete sami, ne možete. Meni je Bern rekao da vas svuda pratim gdje god krenete u stopu. Čak da vas ne puštam ni dete sami u kupatilo. Gospodine, ne umolim. O tome vam pričam, le manijak from toilet. Znam, ja ću biti ovdje. Da. Ali vi brinete o meni na dosta čudan način, na čudan je i sjaju tim vašim poročnim kestenjastim očima. Lešnik. Molim? Boje lešnika. Priđite, uverite se. Verujem. Ali otkud ovdje balova torba? To je moja torba. Da, moja, lično moja. Šta će jednom muškarcu ovakva torba? Za put, za sitnice, zato u njoj nosim posebne stvari. Plažne maramice,
četkicu za zube, makasica za nokte, turpicu, grickalicu i tako te neke sitne stvari. Da, pravite reklamu jednoj američkoj kompaniji. Šta ću, tako se podesilo. Verujem, verujem, ali ako ste patriota, treba da nosite torbicu kompanije Air France. Da. Heil Hitler, ako ste patriota, te ruske kompanije, vao! Nadam se da u Francuskoj nije običaj da muškarci ženama pretresaju torbe. Molim? Pitam vas da li pretresite moju torbu. Vašu torbu? Da. Otkud meni vaša torba? To je vaša torba! Ja, ne, vi ste to pogrešno protumačili. To služi za nešto drugo. To služi za igrače sam pred golom. Golman izlazi i 30 sekundi do kraja i ništa kraj. Drugi put. Vi ste... Bože! Vi ste stvarno mislili ću ja vama da pretišem torbu? Ne, ne, sve je u redu. Da, nije sve u redu, znate, zbog te vaše male šale, meni je sad pripalo muka. Možda ste se prejeli? Biće. Hoćete neko piće? Može. Može skoč, uiski? Dupli uiski. Da, sve ste li razmislili? O čemu? Pa o američkoj ženi, darling. O američkoj ženi, da, to opada mi se vaša ideja. Ona ima mnogo pozitivnih strana, ali ima dosta nedoumica. A tu nema nedostataka, darling, zato... Ako želim da se uselim u Bernovu sobu, mogu to i da uradim. Možeš. I neće mi izbaciti što sam vas preselila. Neće vas izbaciti. Biće oduševljen što me vidi. Biće mnogo oduševljen. Ali? Šta ali? Šta ovde radi torba kompanije Lufthansa? Jao, gospodic, to je moja torba. Vaša? Da, moja torba. Kako lično vaša? Pa lepo, eto moja torba, nosim u nju neke sitnice, donje rublje. Vlažne maramice, pastu i tako neke svakom muškarcu potrebne stvari za put. Vidim da ste se baš raskomotili u mojoj sobi. Da. A ja ću vam dati torbu kompanije Valpo, u njoj čuvajte svoje stvari. Odlično. O, ponovite to. Molim? Ponovite to vaše odlično. Zašto? Jer vam se usne tako lepo napuće da ti izgovarate te reči. Stvarno? Da. Odlično! Kao pupolja koji se rasvetava. Jo? Da. Odlično. Recite još jednom. Još jednom! Ma ne to ono vaše. Odlično. Odlično! Imate savršen oblik usana. Hvala vi. A jeste li vi nekada gospodine poljubili Amerikanku? Ne, gospodice, nisam u prilike. E, sad jesam. I? Ja nisam za... Šta, ja nisam bio pripremljen, nisam se mogao nadati ovome, nisam mogao da vam... Pa jeste li sada spremni? Možda... Zašto, da se još ljubimo? Ne. Pa želim da čujem vaše mišljenje o mojoj tehnici ljubljenja, gospodine. Ali nisam dovoljno kompetentan da vam dam mišljenje. Utoliko bolje. Ali gospođice, pobogu, pa mi nismo jedno za drugo, znate, mi ne idemo jedno za drugo. Prosto nismo jedno za drugo. Ali ste vi naivni? Zašto? Pa vi se meni ne dopadate. Eto, pričam, eto. Ali znate, gospodine, niste mi baš... Odredni. Blago meni. Ja vas nema. Odlično. Znači mogu da vas poljubim? Ne, gospođice. Pa ne ide da se ljudi koji se ne vole, da se oni ljube. Znate, ne ide, jednostavno ne ide. O Bože, znate, Bernard i ja se volimo. Da. Ne može da zna zato što nema prilike za upoređenje. Tako je. A između nas dvoje nema baš ništa, čak ni pozornih misli. Nema. Jeste li spremni da se volim? Ne, nisam. Gospođice. Da? Je li ovo američka tehnologija? Jeste. Ovo je na vrhuncu tehničkog otkrića za mene. Drago mi da vam se dopada, treba i zato da vas pojedem. Nemojte više dosta. Ali moram vas pojedem. Neka vas lepo, molim. Ali moram. Nemojte, ja sam nevin. Šta? Čuvam se za brak. Gospodine, ja kada se vidim nekog kao vi ima tako interesantna usta, ja moram iskoristiti priliku. A vi to trenirate tako da... Tačno tako, da. Dozvoljavate? Ne, ne dozvoljam. Šta vam je, gospođica! Ma u svoj toj gužvi sam negde zaboravio ključeve, tu negde... Jedan, dva, ajmo Robert i dole. Dva, tri, četiri, dva, tri, četiri. Dobroveče. Veče. Nešto se dogodilo? Ne. Joga, radimo jogu. Da, tvoj prijatelj mi samo pravi društvo. Da, draga, a zar nisi ti trebala da budeš u Njujorku? Da, darling, ali ti si već bio izašao kada sam se javila da se vraćam ranije zbog Oluje. A da, te Oluje, da. Draga.
Nego, gde si ti bio? Ja sam bio na polju, kiša je padala. Kiša je padala, ja sam plakao za njom. Ne, pucali su! Pucali! Pucali su na mene! Nisu. Nisu me pogodili, svirali smo, koncert zvukova, neverovatnih zvukova i pisanja, samo pisanje. Pisali smo, poslovno sam išao. Koji vi ste pisali? Mi, on i ja. Zbunjeno, ja zbunjeno? Da. Ne, draga, zašto bih ja tebi izgledao pomalo zbunjeno? Ima nekih novosti? Situacija pod kontrolom. Odlično, znači nema nikakvih nemtrinđenih poslova. Nema džinđenih poslova. Da, baš divno. Da, darling, baš smo ja i tvoj prijatelj počeli da... Da radimo jogu! Da, radimo jogu, da, draga, divno. Ali sada, draga, pazi šta ću ti reći, vodim te u Saint-Germain. A zašto? Pa, malo promene ne bi nam škodilo. Pa imaš promenu i u rođenoj kući, dragi, kada si našu sobu dao Berti. Ja dao sobu... Ne znam, draga, ja nemam pojma o čemu se tu radi, prijatelju. Seti se, Ber, si zaboravio, seti se jednom, majku! Da, sećam se, draga, pa znaš kako je, ti stalno putuješ i nemaš taj osjećaj, a Berta je poželela malo da oseti čari putovanja, pa makar i ovde u sobstvenom stanu. Ali, draga, sve to nije važno, zato što te vodim u Saint-Germain. A ti? I ja isto, da. Gde bi ti spavao da ja nisam došao? Ja bih spavao u... Tamo bih spavao, draga. Gde tamo? Tamo u maloj sobici. U toj maloj sobi pored kuhinje? Pa da, ali ta mala soba je tako mala, intimna, mogu da se osamim, draga. I tako, hajdemo, draga. Dragi, pusti me, hoću da se okupam i da legnem. U sobici pored kuhinja? Da. To me, darling, tako uzbuđi, a tebe? Nimalo. E, pa spavao se šta, Miluć, ja da spavam u ovoj fotelji. Gospodice! Zašto spavate u fotelji kad imate toliki prostor tamo? Gospodine, dali su vam još potrebno? Ne, Berta, hvala, sve je u redu, Berta. Da, Berta, potrebno mi ste. Jeste li spremili posljednju sobi pored kuhinje? U sobi? Pa ne. Da, ne. Pa gdje ćemo mi da spavamo kad je Ber našu sobu dao svom prijatelju? Pa vi ćete da spavate. Nećemo da spavate sa vama. Sa mnom? Da, ne. Pa vi se možete ako hoćete, ja nemam ništa protiv. Berta. Pa vi ste zaboravili da vi spavate noćas tamo! Da, Berta, vi ste me samo zamolili, sećate se? Pa nije tako bilo, dogovor je bio drugačiji. Berta, molim vas, pa ja sam bio tu kada ste ga pitali da spavate tamo. Da, Berta, sve vam je jasno. Što mi nije jasno? Odlično, Berta, namestite nam malu sobicu, hvala! O, Bože, Berta. Bože, kako se? Hajdemo, Berta, ja ću. Da. Gde je ona? Ko? Žaklina. Mene pitaš, pa s tobom je u Saint-Germainu. Tačno, sa mnom u Saint-Germainu, ali kada bi znao kakvu mi je scenu napravila u restoranu. Zamisli, molim te, samo i usred večere, eto tako ustala i otišla. Dok sam ja krenuo za njom, izašao na ulicu, ona je već negde isparila. Ja ne znam šta da radim sad ona. Znači, ostavila? Ostavila me. Da, tebi je to jako smešno. Dobro. E, moj. Dobro, reci mi gde je Judit. Ostavila me. Kako? Otišla da prošla ta. Ja se telirim sa njom, ne pravim bršno kao što si mi rekao, ali ona mi nije dala, čak sam mi si udvarao. Molim? Zbog našeg cilja. A da. Zbog našeg plana, sećaš se, zajedničkog. Dobro, pošto izašla, idem ja negde da sačekam Judit i vodim ju u Saint-Germain i sačekaj ovde Žaklinu i kada se bude vratila, reci joj nešto, ma reci joj šta god hoćeš, bar koliko možeš da mi učiniš. Ajde! Da. Kada se laže, Robert je najbolji, jeli? Ne, prijatelju, ja sada idem, inače će mi živci skroz otići. Ja ne znam kako si ti sa tvojima snalaziš uopšte, ništa mi nije jasno. Ja se snalazim fenomenalno sa mojim živcem, znaš, meni je u eksu vrlo dosadan život. Suvoparan, ovde je dinamičan, ovde je prava stvar. Sve u redu, darling! Soba je presupna. Divno, draga, što je. Da, draga, soba je preslatka, idemo da vidimo tu preslatku sobicu. Idemo, draga! Sklonite se da prođem! Ma sad čekajte, gospodice, volim samo sekund. Gde je on? Dobar dan? Doviđenja! Doviđenja! Gde je on? Ko? Gde je Bernard? Bernard izašao pre minuti po dva, eventualno tri, ne više u četiri. Šta treba da znači ova igra? Koja igra? Ova igra? Koja igra? Gde ćete? U sobu! U moju sobu? Ah, naravno, pa više ni ne znam gde sam, toliko sam se iznervirala. Da, jasno mi. Ugnjavio me do te mere da ni večeru nisam završila. Da, primetio sam. Hoću vam tako ponekad. Ali on vas jako voli, on vas mnogo voli. On brine o vama, on stano brine o vama.
Sam se razbolao od brige, brine koliko brižu brine o vama. Ma ja njega volim, ali do ovoga nikada ne bi došlo da smo stalno zajedno. Da, ja mu to isto govorim. Ovako je često sam, pitam se šta li radi, kako mu vreme prolazi i brinem se, zaista se brinem. Sedi u prazno, puši cigarete, gleda u nebo i misli na vas. Bilo bi mnogo jednostavnije kad bi se oženio. I ja mu to isto kažem. Neće da me sluša. Priznajte da je strašno biti rastavljen od volje na ovom. O, veoma strašno. Ali? Znam ja sve to. Već će se to promeniti kada se budemo venčali. Da. Stragi Robert, a? Otkud ova torba ovde? Koja torba? Ova torba. To je moja torba. Vaša? Moja. Lično moja, što ne sam nijem svoju torbu. Ne, ne. Ne, sir. Kakva torbu. Ideja, mislim. Nije zabranjeno, ali pa nije. Kako držite, izgledate malo čudno. Gospodice, už nisam ušla to što vi mislite da jesam. Ja imam unutra maramice. Donje ruge, pasta, ima čak i neka četkica za zube, ima i ovaj karvin. Sve što je muškarcu potrebno za put. Nema se na ništa, ne zaborite, volim na spavanje. A da, laku noć. A kada se Bernard bude vratio, recite mu da me je jako povredio i očekujem njegovo izvinjenje. Da, hoću, hvala. Pa sad, laku noć. Laku noć. Ali draga, hajde mu u Saint-Germain, pa bit će nam divno, pa večera, pa muzika. Šta će mu u Saint-Germain kad je ovdje tako lepo? Idem da sopim, draga. Draga. I ova se uzjogunila. Ona malo pre bila Žaklina. Žaklina? Žaklina, lepi moj. Može budu samo Žaklina i Žudita, treća nema, treća sa tobom. Dobro, šta ćemo sada da radimo, prijatelju? Pa sada? Mi? Ništa, ti radiš šta hoćeš. Ja da radim sam? Da, meni do ovde, više sve do mene. Ti si ovde? A, da, draga. Baš dobro, možeš se pohvaliti drugu da si me dobro iznervirao. Ja i tebe iznervirao? Vidi ti njega, pa ostavio si me usred večere. Draga, nisam ja ostavio tebe, nego si ti ostavila mene. Ali ja sam se posle vratila u restoran, a tebe nigde nije bilo. Moraš priznati to da je vrhunac nevaspitanja. Draga! Preteruješ, draga! Jeli? Evo imam i razloga! Pa sačekaj, draga! Zašto imamo dom ako moramo da spavamo negde u selu? Kao da krijemo našu ljubav? Šta ti vidi? Ja neću da se krijem zbog toga što te volim! Dobro, dobro, draga, samo da ti kažem, nije lepo da se raspravljamo pred ovim ovde čovekom. Baš tako. Sigurno sam da i on misli kao i ja, zar ne? Gospođice, ja ne mislim ništa, molim vas, nemojte da me uvlačite u te vaše ljubavne afere. Evo, konačno prava reč! Sve je ovo ljubavna fera, prava ljubav se ne krije. Dobro, dobro, draga, sve si u pravu, samo molim te tiho i smiri se, sve si u pravu. Tačno, treba da se smiriš. Da se smiriš. I zato idem da se okupam. Da se okupaš. Ne, ne da se kupaš! Ne da se kupaš, draga! Robert će da se kupa! Ja se znojam. U kakvu ti si posao? Ne, gospodin. Ne, draga, on se prvi kupa, on je naš gost i znojav je. Molim? Nemojte mi stupiti svoje crne? Ne. U redu, ali tvoj prijatelj galantan. Ništa me se ne tiče! Draga, stani, molim te! Meine Liebe, ti si stigla! Kažete? Odlično, vodim te u Saint-Germain, draga! Pa ne, moram ti prvo nešto reći, draga! Draga, reći ćeš mi u Saint-Germainu, draga! Ne, moram odmah da ti kažem! Odmah, evo reci mi odmah, sada i ovde, reci, draga! Bernard, ja sam nečasna. Ti nečasna, draga moja, pa nisi ti nečasna, ti si samo malo umorna, draga! Ne, ne vredi, tvoj prijatelj mi se dopada! Moj prijatelj ti se dopada, a koji moj ti se dopada? Robert, pa draga, ako ćemo iskreno, on se i meni dopada, pa ja ga znam od malena, on je divan. Ali on se meni dopada drugačije. Drugačije, draga, molim te, pojasni mi, pa ja sad stvarno ništa ne razumem. On se meni dopada više nego ti, Bernarde. Ne mogu više biti tvoja verenica jer sam ga poljubila. Poljubio si je! Uvijek ću te se, mavero! Stavi se priča šta ti je pobogu, šta ti je? Uvijek ću te lune! Ja nisam lud, pa ja ću stvarno da te ubijem. Nisi svestan šta ću da ti uredim! Smiri se! U kuhinju! U kuhinju odmah! Smiri se! Sačekaj! Ja sam poljubio slučajno! Slučajno, pa slučajno! Dva puta slučajno! Slučajno! Dva puta slučajno! U usta! U usta! Pa u usta ću da te ubijem! Stari Ben! Sjeti se! Sjeti se kad smo bili djeca! Pa smo se ljubili u usta drugarski, prijateljski! U usta? Da! Pa ako je usta, to je dobro onda! Ovaj, to je dobro u ovoj situaciji! Ako su se ljubili, ja sve su... Samo da vam kažem! Da ste me načisto!
razočarali! I ti kao veverica, i ti kao prijatelj! Ali dobro, ako su me razočarali, možda je to i dobro, jedno ćemo se rešiti. Samo da znate, isto takođe, život je pun iznenađenja. Vi ste me vrlo neprijatno iznenadili. I volite se. I ljubite se. Nastavite to i iznenadite me ponovo. Smemo! Šudita! Ohoho, ko je to? To je moja verenica. Da, to je verenica mog prijatelja Roberta Kastena. Čestitam vam. Hvala, Robert Kasten, milo mi je. Gospodice, se ne možete zamisliti koliko sam srećna. Ne možete zamisliti. A šta je vas dovelo ovde u ovo doba noći? Ne, vidite. Ja sam je doveo, došli zbog mene. Da. To je stari francuski običaj da žene dolaze po muškarce. Stari francuski običaj, verenici doći k noći. Da. A zašto mi niste rekli da ste vereni? Pa i to je stari francuski običaj, ne govoriti pre svadbe zbog pošle sreće. Volite da se pravite to ja. A ne vidite, da se desilo upravo sada, ovde. Sada? Da, sada i ovde, odmah sada. Pa i to je francuski običaj, tu na krevetu se desilo zbog podzemnih voda. Ala ste vi brzi, dok sam otišla da se odmorim, a vi se očas posla verili. Da. Ovaj, a recite mi, gospođice, gde ste upoznali ovog verenika? Ovaj zavodnika. Ovde. Tu na kvartu. Čekajte. Znači vi ste u sred noći došli da vidite svoga verenika, a niste ga ni poznavali. A ne vidite, to je sve zbog jedne greške i jednog poljupca. Jedna poljubac, draga, i to je. Pa samo da vam kažem, pa drugi put ćete se jedna drugoj poveriti, draga. Znaš kako je to? Kad je tako, čestite vam od srca i želim vam sve. Hvala. Gospođice, ja vama takođe. A, pa ja sam se već osrećila, zar ne, dragi? Da. Kako to? Pa, Bernard je moj verenik. Šta? Dozvolite. Ja se izvinjavam, ali ja sam bila Bernardova verenica pre nego... Šta kažete? Draga, molim te, draga, samo da ti objasnim. Ja sam bio njen verenik pre nego da sam se verio sa tobom. Onda sam ja posumnjao da ona voli mog prijatelja Roberta Kastena i onda sam raskinuo veredbu, vratio prsten, oliki, zlatan i onda se verio sa tobom da ne bih izvisio kod nje. Odnosno, kod nje da ne bih izvisio kod tebe. Odnosno, verio sam se sa tobom, a ne sa njom. Ali, gospodice, pa sve je jasno kao dan. Da. Šta vam je pobogu? Ali ja ništa ne razumem. Draga, kako ne razumeš? Sve je kristalno jasno. Jesam ja verenik? Jesam. Jesi ti verenica? Jesi. Jel on verenik? Jeste. Jel ona verenica? Jeste. Znači, mi smo šta? Mi smo verenici. Da. Opet ne razumem. Ali, draga, sve ću ti pojasniti. Molim te, ti si verenica. Hop, dođi ovde, verenice. Tako je. Si ti verenik? Dođi, vereniče. I ti si verenica? Hop, dođi, verenice. I tako. Mi smo šta? Mi smo vernici! Gospodine! Moram da govorim sa vama. E, drugi put će te Berta govoriti sa mnom, vidite da se verimo. Da. Ne, odmah. Moramo da pričamo u četiri oka. Roberte, vodi veverice, moram da popričam. Veverice, pa uđi! U sobu, da! Gospodjice se poznaju? Pa naravno da se poznaju, vidite da su verene. Da, ja sam znala. Berta! Šta radi ovaj kufer ovde? Taj kofer je moj. Vaš? Da. I ja želim da svedemo račune. Pa ja imam jedan život i želim da ga sačuvam. I ja osjećam da su moji nervi popustili. Dobro, Berta, smirite se, molim vas, pa šta vi hoćete od mene? Svoju platu. Pa dobro, Berta, dobit ćete vašu platu, pa kada je vaša plata bila problem? Želim povišicu najmanje 20%. 20%? Da. Pa dobro, u ovoj situaciji možda 20% je dobro. Dobro, Berta, dobit ćete svojih 20%. Dakle, najmanje 20%. Tri žene u jednom domaćinstvu, dozvolite gospodine, ali to je stvarno previše. Nema Berta više tri, samo dve, jednu uzo kolega. Pa nema Berta i dve su previše, opet su... Dobro Berta, samo molim vas polako. Da, draga. Kako je ovo buka, dragi? Buka, Berta je nešto pevala. Da? Da, Berta je pevala, Berta nastupa na takmičenju Grande Zvezde i pevala je jednu staru francusku šansonu. C'est une chanson, mais qui ta mère? C'est une chanson, d'un da transistor, zvoni telefon. Berta, idete iz G, samo iz G pevate. Prostite, ja sam se zbunila. Da, vidim. Gospodice, Žanet, imate jedno pismo. Za mene? Da. Sad ću ga odmah. Pismo? Hop, mis Žaneta Kokins, izvoli, hvala, draga, da, i molim te, pročitaj ga u sobi. Da. U sobi. O Bože. Šta je sad? Ne mogu ti reći. Zašto mi, draga, ne možeš reći? Pa ja sam tvoj verenik, draga. Dva minuta je gospodin tvrdio suprotno, znači sve je opet po starom. Berta, nemojte, molim vas, da mi dahćete iza uveta, vrlo mi je neprijatno. Ja sad odlazim, gospodine. Berta, molim vas, sačekajte. Ne, sad ću ja da odem. Berta, sačekajte, draga. Ovo je čarovno, Bernarde. Šta? Bernarde,
Ja sam zaljubljena. Pa znam, draga, ne moraš mi to govoriti uopšte. Pa ne znam. Kako ne znam? Pa ne u tebe. Nego u koga? Vi odlazite? Da. E, onda ja ostajem. U koga, draga? Pa znaš, darling, pre godinu dana sam upoznala čoveka koji je želeo da postane milioner, pre nego li se oženim mnome, i sada kada je bogat, čeka me preko okeana. Znači, ti si bila sa dvojicom, u istom trenutku si volela dva čoveka! Pa znaš, darling, nisu dva nego tri. TRI! Pa ovo je nečuveno! Pa dobro, da je merde, da je manje, bilo bi monotono, da je više, bilo bi zamorno, pa daj čoveče. Da, baš si pametna. Ali sad je ovaj drugi izvisio. Najzad, evo jedni pametne. Da, jako ste pametni, Berta. Pa naravno, ću idem za ono koje je spreman da me ženi. Ja sam rođena za domaćicu. Da. Dakle, ako sam dobro razumela, vi sad imate jednu verenicu i to je gospica Žaklina. Tako nešto. A on preuzima nevnicu? Verovatno da da. Eh, kad je tako, onda bit će najzad život u ovoj kući sa povišicom od 20%. Bernarde, spremna sam da odem. Da. Doviđenje, Dior Roberte. Pa šta je sad ovo? Pa i njega ljubiš! Pa mi se ljubimo celo večer, Bernarde. Celo večer? Da, da, doviđenja, Bernarde. Doviđenja, domaćice, doviđenja. Lepo, prijatelju moj, lepo, dok ja sa njima, ovo ti ovo, lepo, lepo. Vidim. Idem. Halo, da, Stan Bernard, da, ko je to? Julien Shop? Aha, da, moji prijatelji iz prodavnice suvenira na aerodromu. Kaži, Žile, šta imaš? Ruskinju! Ne, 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 nemoj! Ništa me dovodi! Ništa mi ne treba! Daj ga meni, daj ga meni. Imaš jednog interesenta. Da, može! Da, Robert, da, da. Ruskinja, pođi Maje, pođi Maje. Roberte! Ti znaš da te ja čekam. Ja sam na čekanju na vezigu. Ne mogu zaspati dok mi ne poželiš laku noć, ne mogu se probuditi dok mi ne poželiš dobro jutro. Dobro jutro. Dragi! Ruskinja, sa tačkicom. Idem, draga, evo, dolazim, sačekaj minut, molim se. Sada dolazim kod tebe. Dragi! Idem! Idem, evo! Opa! Izvinjavam, pogrešio sam sobu, mi smo raskinuli, ja imam drugu. Opa! O, kolega! Dobro večer, dobro večer, kolega! Dobro večer! Samo da vam kažem, kolega, priđite malo. Lepo si krenuo! Magarčino jedna!